Srpska napredna stranka i Nova Sjenica po svim tačkama dnevnog reda glasala za. Znači, imali ste prilike da čujete i važnu tačku izvršenja budžeta od načelnice Jagode Šnele, da je budžet izvršavan u skladu sa zakonom, da nema niti odstupanja, niti prekoračenja, a svi smo svedoci, kako u gradu, tako i u okolnim selima, da se puno radi i gradima, da još uvek nisu svi radovi za ovu godinu i završeni. Što se tiče predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, od direktorke Milke Coli ste imali priliku da čujete šta se sve uradilo i šta se sve planira. Naravno, i za govornicom smo pohvalili rad ove ustanove, iako je lepo što jedan grad kao što je naš ulaže u budućnost, u našu decu i stara se da imaju oni odlične uslove, i naravno sve to će uticati da napravimo takvu klimu u našem gradu da dođe i do smanjenja bele kuge, do povećanja broje dece, što preškolske, tako i školske. I po ostalim tačkama smo glasali za, nemamo apsolutno nikakve primedbe niti na rad lokalne samouprave, učestvujemo zajednički u radu. Svedoci ste takođe da postoji odlična saradnja između republičkih ministarstava i lokalne samouprave, što je naravno dobro za naše građane. Ulažu se mnoga sredstva novčana iz raznih ministarstava u naš grad, što se vidi na svakom koraku u ovom gradu.